Slavko Nikić, bivši obaveštavec MUP-a Srbije i autor 14 knjiga nam je gost. Dobro jutro vam želim, dobrodošli. Dobro jutro, ja ne znam sad ko više liči na James Bonda, da li ti ili Muftija Zukorlić koji je bio ovde gost, kome islamska država preti da će da ga zakolje što sarađuje sa Srbima. Evo, čekaj, on se krije kao James Bond. Dobro. A čekaj, se ti kriješ kao James Bond? To je deo našeg posla, to je deo našeg imidža, to su u stvari pravila službe. Ako hoćeš da preživiš, ne smeš da budeš onaj koji jesi. Ne, kažu, najbolje se sakriti pre televizijskim kamerama. Evo, ja to isto radim ceo život. Kaže, ne mogu da te uvate ako si na televiziji. Ne. Nego svi računamo, sahrana će biti onako propraćena televizijskim kamerama. Inače, kogod se ozbiljno zauzme da nas neutrališe, kako ja to rekao, u jednom trenutku, on će to da uradi. Da li je kraj za svakog obaveštajca kad se pojavi u medijima, u javnosti, da je njemu završeno? Evo, odlično. Milomire, nisi pobedio ni ovog puta. Kada su mi svi rekli, to je bio onaj period kad sam živeo na Košutnjaku, bukvalno mi je kuća bila u šumi. Došli su ljudi sa namerom da me likvidiraju sa belim kombijem, to smo Jugoslav Petrušić i ja ovde apsolvirali davno. Ali, moj prijatelj, koga sam ja nekad zaposlio tamo gde i danas radi, a inače, to je jedna od naših obaveštajnih službi, došao je kod mene, bukvalno gde sam ja čekao tramvaj trojku i rekao mi je, citiram, Slavko, jedina šansa ti je da preživiš ako pređeš sa šaltera običnih građana na šalter javnih. Mislio je na službe. Tad mi je dao signal da ja nešto moram da uradim. Ja sam tad pomislio da ja pređem da budem javna ličnost u tom periodu. Ne znam da pevam, ne znam da glumim, ne znam, nemam pojma oko toga. Nema šanse, jedino da se setim ovoga što sam radio. To je bio signal. Kad mi počinjemo da iznosimo ono što je za građane najčešće senzacija, to je znak da želimo da prikrijemo ono pravo. I ono zbog čega možemo glavu da izgubimo. I zato si izašao u javnost i javnost je brat. Tako je. Ali šta znači javnost? Evo, čitamo ovih dana šta se dešava u vrhovima kosovske vlasti u Prištini, da je Kadri Veselji najmoćniji čovek u Prištini zato što je zaveo žene Tačija, Agima Čekua, jedino je uspeo Ramuš Haradinaj da odbrani svoju ženu jer je ne pušta na ulicu, a i spreman je da ubije jer kao što je ubio svedoke koji su trebali da svedoče o njegovim zločinima u Hagu. Kakav je to kupleraj od vlasti u Prištini? Sve to nije toliko opasno dok ne počnu podrenici da se rađaju mala crnčad. Crna deca kad budu počela da se rađaju, tad prestaje ljubav između Amerikanaca i Albanaca sa prostora Kosova i Metohije. To što su optužili Kadriju Veselje, oni ga nisu digli da je on neki Don Juan. Oni su ga optužili jer on sa tih pozicija ima šanse da ima mnogo lepše dane od onih koje ja vidim kroz medije. Prema tome, to je samo jedna priča, skretanje pažnje na nešto što se zove sporedno. Mi smo i o našim rukovodiocima imali prilike da slušamo kako su čak i bivši predsednik države, ne onaj koji je bio pre Vučića, nego onaj pre njega, u jednom trenutku ga je prijavila supruga za zlostavljanje, pa je mučni, hajde da progovorimo i to, pa je u stanicu policije Rakovica, gde je prijavljen slučaj bio, došao je... Čekaj, predsednik države je bio prijavljen da je davio suprugu. Da je tukao ženu, tukao je. Ali je tada povredio nogu, pa je rekao da je nogu povredio na fudbalu. Ja sam čitao izveštaj policijski. Ali je Mićunović tada naterao suprugu tog predsednika da povuče tužbu zato što bi to bio bukvalno, bila bi bruka za državu u Srbiju. Tako da ne želim da verujem u to što kažu da su žene, što znam, Hašimova, ovoga, onoga, bile sa Kadrijom. Kadrija sa tih pozicija može da bira drugo. Albanke nisu više tako zatucane. Nema feređe tamo. One gledaju šta radi zapad, tako da su im delovi garderobe najčešće u tašni. Ponekima koje bi mogle njega da zadovoljavaju. Tako da nema on potrebe da ulazi u neke porodične odnose ili probleme sa nekim saradnicima. A čekaj, Kosovo sad moderna država kad je dozvoljena švaleracija. Ranije se za to ubijao. Davno mi je jedan Šiptar rekao, bili smo u Turskoj zajedno i ja mu kažem, šta se praviš da ti držiš ženu strogo? Malo pre, to nije bilo mobilni, malo pre si joj se javio sa telefona gde si rekao da smo stigli u Istanbul.
Šta to radiš? Daješ mogućnost. Ona zna da imaš lični avion, treba ti 5 sati da stigneš. Kaže, stvarno, Slavko, kaže, žena, da ne kažem šta je on baš rekao, neću da ga citiram, kaže, žena nema naciju. Čim se okreneš, ona zna svoj posao. Ali evo, ti si imao jedan problem, umalo nisi izgubio glavu. Kad je državna bezbednost Srbije donela odluku da jedino Kosovo možemo sačuvati ako otvorimo lanac javnih kuća od Peć, Prizren, Priština, Gnjilane i državna bezbednost je otvorila ko ambasade.